Ah, ovo posle podne je tako dosadno i tmurno. Ne znam šta da radim. Ah. Moja mala lutka je tako umorna. Mislim treba malo da odspava. Lepo spavaj, lutkice. Laku noć. A mislim trebate i vi malo da odspavate. Ovo su moje male plišne igračke. Mislim da je i vama san hitno potreban. Bebe obično spavaju posle podne i vi ste još tako mali. Zato trebate malo da odspavate posle podne. Kako je ovo naporno, nije lako biti mama, baš iscrpljujuće. Moje male bebe sad spavaju. Zatvorite lepo oči i spavajte. A šta ja sada radim? Sigurno neću spavati, jer ja više nisam beba. Znam šta ću, crtaću. To odlično znam da radim. Nacrtaću nešto za mamu. Ma ću napisati. To će je obradovati. Gotova sam. Ja već znam lepo da pišem. To sam naučila u vrtiću. Evo je. Moram brzo sakrem crtež. Lena, gde si? Da, mama. Dobro što si došla. Ja imam poklon za tebe. Poklon za mene? A šta to? To sam sama napravila. Izvoli, mama. Da li je ovo za mene? Baš je lepo. Ti već znaš veoma lepo da pišeš. Da li to piše mama? Baš si slatka. Hvala ti. Pa naravno da znam da pišem. Ja sam već velika, uskoro ću poći u školu. Pošto kaže da sam već velika, da li je možda sad vremena da pripaziš na blizance? Moram da izađem na kratko. Pa naravno, mama, ja znam da čuvam decu, moje tri bebe sam već stavila u krevet. Na spavanje? Vidim, izgleda da mi je baš udobno ovdje kod tebe. Sigurno sam da ćeš lijepo brinuti o blizancima. Evo je mala Teja, ona je danas dobro raspoložena. Sigurno će joj se svidjeti da provede malo vremena sa svojom starijom sestrom. Teja, ja sam najbolja sestra na svijetu, zar ne? A ovo je mali Toma, on još spava. Kad se provodi, možda mu daš cuclu. Dobro, bit ćemo tihe dok se on ne provodi. Snaći ću se, mama. Dobro, Lena, vidimo se. Toma, ti si prava spavalica, probudi se. Tako ste dosadni. Želite samo spavate. Sada je i Teja sklopila oči. Hajde, Teja, mislila sam da možemo bar nas dve se igramo. Hajde, otvori oči. Moje igračke mogu da spavaju, ali moj brat i moja sestra mogu da budu sada malo budni, da bi mogli da se igramo. Imam već sjajnu ideju. Upalit ću ova šarena disko svetla, da bi nam bilo zabavno. A sad ćemo otići do mog garderobera, napravit ćemo maskenbal. Imam takvu lepu odeću, lepe haljine, i ako budete i vi oblačili ovu garderobu, onda neće više biti dosadno. Kako li mi stoji ova haljina? Ne, obučit ću ovu haljinu za princeze. Ova haljina je za mene. Ova roze haljina za Teju, ali šta će Toma da obuče? Možda će mi nešto pasti na pamet. Toma bi mogao ovu narodnu nošnju da obuče, to će mu sigurno lepo stajati. Dobro, sve je spremno, maskenbal može da počne. Teja, probudi se, imam jednu lepu haljinu za tebe. Tomo, ovo je za tebe. Jao, pa to sam skoro zaboravila. Pa vi još ne znate sami da se oblačite, ja ću vas obući. Prvo ću te i pomoći, Teja. Ova haljina ti baš lepo stoji. Ali nešto tu još nedostaje. Pa da, ti nemaš kosu, zato ne mogu da ti napravim neku lepu frizuru. Uz ovakvu haljinu potreban je lep aksesuar u kosi. Ovo je odličan izbor. A sada si ti na redu. I ti si gotov. Znala sam da će ti dobro stajati. Šta se sad dešava? Da ti se ipak ne dopada? Ali imam drugu ideju. U redu je, Tomo. Kako ti se ova odeća sad dopada? Sad si obučen kao lekar. A Teja je obučena kao prava princeza. Izgleda tako slatko. A na kraju ću se još ja presvući. Trenutak samo. Ja sam sada prava princeza. Pustila sam svoju kosu. Vratit ću se kod te i Tome. Sigurno jedva čekuju da vide moj kostim. Šta kažete? Pogledajte me. Ja sam sad princeza. Da li vam se to dopada? Mama, pa ti si se već vratila. Ćao. Kako tu izgledate? Lena, šta si tu radila sa svojom sestrom i svojim bratom? Mama, ovo je basketbal. Toma je doktor, a Teja je vila, a ja sam princeza. Aj, to se sigurno već mogla da pretpostaviš. Sjajno izgledate. I vidim
da su se tvoje lutkice već probudile i posmatraju vas. Lena, mnogo mi je drago što tako lepo brineš o blizancima. Ti si sjajna sestra. A te i Toma preslatko izgledaju. Bilo je baš zabavno. Šta sam drugo mogla da radim kada napolju pada kiša? Vidimo se sljedeći put, ćao!